Projekat Srbija inovira pokrenut je pre dve godine, realizuje ga ICT Hub iz Beograda uz podršku Američke agencije za međunarodni razvoj, odnosno USAID-a. Cilj projekta je da se kroz inovacije naša ekonomija unapredi i da se stvori neki dodatni benefit za celokupno društvo. Želja nam je da uspemo da našu ekonomiju koja je prevashodno resursno orijentisana preusmerimo na jednu ekonomiju zasnovanu na znanju. Na samom početku projekta Srbija inovira tražili smo neke recepte za uspeh u razvijenijim ekosistemima i šta je to što je svim tim ekosistemima zajedničko, a što bi nama možda bilo dobar recept za unapređenje našeg inovacionog ekosistema. Vrlo brzo došli smo do nekog zaključka da sve te razvijenije države imaju jako snažnu saradnju između nauke i privrede, odnosno između istraživačkog sektora i biznisa. I tako smo nekako i došli do modela superklastera. Model je specifičan po tome što zapravo predstavlja jednu organizaciju koja okuplja veliki broj različitih aktera, ali sa zajedničkim ciljem da unaprede određenu oblast u datoj zemlji i bolje se pozicioniraju u svetu samim tim. Mi trenutno u okviru naših pilot superklastera imamo organizacije poput velikih kompanija, multinacionalnih korporacija, ali i domaćih velikih kompanija, startup preduzeća, takođe naučnih instituta, predstavnika države, organizacija podrške i različitih nekih specijalizovanih agencija. Naravno, tu su uvek i advokati koji su isto neophodni za uspeh svake organizacije. Obimnim istraživanjem došli smo i do toga da je za neki razvoj našeg ekosistema i neophodno da vidimo koje su to oblasti u kojima mi već imamo neke snage unutar našeg ekosistema na kojima može dalje da se razvija čitava priča kao što je jedan superklaster. Takođe da postoji zajednica koja se već okuplja oko te teme i koja tu temu već prepoznaje kao relevantnu i važnu i naravno da su to teme koje su i globalno prepoznate kao aktuelne. I tako smo posle jednog baš dužeg istraživačkog perioda došli do četiri oblasti u kojima danas rade naši pilot superklasteri, a to su gaming, okruženje i virtualna realnost, gde su domaće kompanije već ostvarile značajne uspehe u svetu. Takođe Web3 i blockchain tehnologije kao definitivno internet kakav će uskoro biti poznat i široj populaciji. Dalje imamo tu i predstavnike, odnosno pilot superklaster u oblasti biotech, odnosno health i medtech rešenja i naravno superklaster u domenu poljoprivrednih tehnologija, imajući u vidu da je poljoprivreda jedan od naših najvećih izvoznih sektora. Ove četiri oblasti, odnosno ova domena oko kojih su organizovani naši pilot superklasteri, su izabrani na osnovu jednog opsežnog istraživanja. I to istraživanje je već dokazalo da one imaju neke potencijale, odnosno da imaju određene rezultate iza sebe. Ti rezultati su brojni ili i šarenoliki u neku ruku. Ako gledamo poljoprivredu, svakako njen najveći adut jeste izvoz same poljoprivredne grane, a onda kada je ukrstimo sa tih tehnološkim inovacijama, možemo samo da zamislimo koliko puta mi možemo da povećamo naše prinose. Ako pričamo o gamingu, mislim da je on možda i najpoznatiji nekoj široj zajednici po broju i kvalitetu igara koje imamo i exitima koje su naše uspešne kompanije već ostvarile. Zatim imamo blockchain o kome se toliko priča na nekom globalnom nivou i sve već ima interesovanje posebno investitora. Čak i nakon ove prošlogodišnje krize i dalje na svim svetskim konferencijama investitori govore da je ono u što će se ulagati u narednom periodu nešto iz domena deep teka i Web3-a. I tu imamo jako poznate kompanije koje su nastale ovde, a sada isto zadovoljavaju globalna tržišta. I na kraju imamo biotech koji možda deluje iznenađujuće, zašto je on ušao u ove četiri oblasti. Ali to je pre svega zašto imamo sve veći trend rasta startupa koji dolazi iz ove oblasti. A da ne zaboravimo
broj naših naučnika i priznanja koje su oni u proteklim godinama osvojili na svetskom nivou. Imamo naučnice koji su prepoznate od strane Stanford univerziteta kao naučnice koji su ušli u top 2% najuspešnijih naučnika na svetu i mnoge druge nagrade koje su sledile. Tako da, iz različitih uglova gledano imamo različite neke potencijale. Ali svakako da je ono što je zajedničko za njih jeste da nam daju neku konkurentnu prednost u odnosu na ovaj neki naš region i na Evropu. Tako da, uspesi su iza nas i tek nam predstoje, ja bih rekla. To je samo jedan blagi početak. Globalni indeks inovativnosti je rang lista koju svake godine objavljuje Svetska organizacija za zaštitu intelektualne svojine. Ono što je specifično svim tim indeksima koji zapravo prate koliko je neka privreda inovativna i gde ona treba da se unapređuje je i to da oni ne prate izolovane neke primere, nego da su fokusirani na više različitih domena u kojima se svaka zemlja pojedinačno rangira, a na kraju se dobija neki sveukupan rang. Ono što je po globalnom indeksu inovativnosti prepoznato kao oblast koja se kod nas zaista unapređuje i u kojoj smo iznova sve bolji i bolji jeste obrazovanje, naročito osnovno i srednje obrazovanje koje zaista se unapređuje svakim danom, ali i segment visokog obrazovanja, naravno. Neki segmenti su ostali takvi da u njima ima još dosta, da na njima ima još dosta posla. Primer jednog takvog segmenta je i tržišna sofisticiranost, gde dosta kasnimo u odnosu na zemlje Evropske unije i na neke zemlje regiona. Ipak, ta pozicija koju smo dobili na osnovu globalnog indeksa inovativnosti zaista nije obeshrabrujuća kada se uzme i u obzir da je naš ekosistem poprilično mlad i dalje. I da se sve ove stvari u Srbiji rade tek možda desetak godina. Imajući sve to u vidu, ipak moramo da naglasimo da smo u nekim stvarima u poslednjih 10 godina dosta uznapredovali, prvenstveno u pogledu infrastrukture, gde danas u Srbiji imamo 4 naučno-tehnološka parka u Čačku, Beogradu, Nišu i u Novom Sadu, da je broj organizacija podrške koje se bave ovim temama značajno porastao, gde smo pre svega 10 godina imali samo nekoliko organizacija, a danas je to preko njih 50, što je zaista ogroman uspeh. Pored toga, isto veliki broj zakonskih rešenja i podzakonskih akata donet je u proteklih 10 godina koji unapređuju čitav inovacioni ekosistem i daju inovatorima bolje uslove da nastave sa svojim radom. Ono što je neka tema takođe kojom bi trebalo da se bavimo i što, pored globalnog indeksa inovativnosti, što nas opominje da imamo eto, neki signal da bismo morali da nastavimo da radimo na tome, su i jako malo ulaganja koja zapravo se u Srbiji izdvajaju na istraživanje i razvoj. Ukoliko pogledamo primere evropskih zemalja, tu su godišnje ulaganje u istraživanje i razvoj oko 3% BDP-a. To sada ide plus minus nekoliko delova procenta, ali su kod nas i dalje manja od 1% našeg brutodruštvenog proizvoda. Isto tako, dobar primjer da moramo da uključimo privredu u ovakve aktivnosti nam je i činjenica da u našoj privredi, odnosno kod nas, svega 20%, oko 25% tih ulaganja dolazi iz privatnog sektora, dok je u Sloveniji, na primjer, koja je nama dosta i geografski i kulturološki bliska, ta ulaganja iz privrede prelazi i 75%. Tako da, to je nešto na što bi trebalo da obratimo pažnju u narednom periodu i takođe stvarno dobar signal je i da velike multinacionalne kompanije otvaraju svoje R&D centre u Srbiji i da se sve više i naše domaće korporacije okreću tome i shvataju koliko su im inovacije i koliko su im ti novi neki proizvodi značajni za unapređenje njihovog poslovanja. Što se tiče Web3 tehnologije, nas i Startup Genome već 2 godine za redom izdvaja Srbiju baš po toj blockchain zajednici. Tu se negde rangiramo kao jedna od top 5 zemalja
po snazi naših i broju naših Web3 developera. Svakako da izaziva veliko interesovanje i posebno nam je drago što smo kroz naš pilot superklaster identifikovali potrebu da se Web3 nekako približi ljudima i približi što većim broju studenata. Tako da, pored Web 2.5 i Web 3 akademije koje su neformalnog karaktera, imamo, radimo dosta i sa univerzitetima i fakultetima, tako da se blockchain je u pripremi, negde je već i uvedena nekim i na RAF-u i na FON-u. Sada možete da slušate o blockchainu i na predavanjima u okviru postojećih kurikuluma. Što se tiče Web 2.5 akademije, prezadovoljni smo kako je ona prošla, kako je organizovana i koji je odziv bio. Posebno nas raduje što je to, pošto je bio online format, omogućilo da ljudi širom Srbije ga pohađaju, tako da smo imali polaznik iz 15, ukupno 15 gradova Srbije. Nakon Web 2.5 akademije sledi i Web 3 akademija. Ona treba da počne krajem meseca i za to je interesovanje takođe bilo ogromno. 700 prijava smo dobili. Još uvek ne znamo koji će biti ukupan broj ljudi koji su se kvalifikovali, ali svakako iznad naših očekivanja. Ono što je jako važno da kažem, da taj obuka iz Web3 akademija obuhvata 4 različita segmenta, tako da nije namenjena samo IT programerima, nego i drugim poslovima koji se traže u ovoj oblasti. Zašto su nam ovi sistemi obrazovanja važni i ovi edukativni programi? Zato što mi znamo da imamo potrebu za tim kadrovima na našem tržištu, što samo znači da imamo tržište za proizvode koje naša Web3 zajednica pravi. Pametna poljoprivreda u Srbiji je itekako zaživela. I čini mi se da je za sada usmerena na naše velike kompanije koje to negde predvode, ali ono što već postoje, postoje brojne inicijative koje su između ostalog i naš naučni institut BioSense, ali i velike kompanije koje su koje sa njim posluju, usmereni na to kroz različite inicijative poput digitalnog sela i slično, da približe ta tehnološka dostignuća i krajnjima, kako kažete, seljacima baš na farmama. Taj deo sigurno da će ići polako, kao i sve kad treba da edukujete široke populacije. Ako pričamo o visokotehnološkim rešenjima u oblasti poljoprivrede, moramo da izdvojimo naš institut BioSense, koji je jedan od vodećih u Evropi. Što ne znam da li dovoljno ljudi zna, jeste nešto što treba da nam bude za ponos i jeste pokretač tog tehnološkog razvoja u oblasti poljoprivrede, što se tiče Srbije. Tehnološka rešenja koje oni prave već su dostupna u velikoj meri. Za sada ih pretežno koriste velike kompanije, ali se kroz razne programe i inicijative one približavaju i seljacima na farmi. Kroz projekat Srbija inovira, mi se trudimo da rešimo sve sistemske probleme i da napravimo jedno, ajde kažemo, plodonosno tlo za razvoj svih tih tehnoloških inovacija. Zato u tom našem pilot superklasteru, pored instituta, imamo i poljoprivredni fakultet, ali imamo i najveće domaće kompanije, kao i brojne start-upe. Svi oni zajedno su usmereni, kažem, uvezani su baš oko tog zajedničkog cilja da ag-tech rešenja u Srbiji se razvijaju u većem broju i da imaju sve veću širu primenu, odnosno da dođu do samih korisnika. Zato ćemo uskoro imati i platformu koja se realizuje kroz naš superklaster, jednu online platformu gde će ljudi moći pre svega da vide koja su im to tehnološka rešenja na raspolaganju i koje će moći da koriste.
Što se tiče rezultata, rano je da pričamo o njima, budući da je naš pilot superklaster osnovan pre tek nekoliko meseci. Ali ono što je vrlo važno jeste da su ljudi koji se bave biotehnologijama u Srbiji, koji se bave i zdravljem, ali okupljaju čak i pacijente i klinike i zdravstvene laboratorije, su se uvezali zajedno sa naučnim institutima i sagledali problem, odnosno sagledali potencijale ovog domena iz različitih uglova. Na taj način su identifikovali oblasti za rast, identifikovali su šta je to sve neophodno da bi mi ubrzali razvoj u biotehnološkoj oblasti. Ovaj hakaton je tek jedan od nizu, posle toga će ići akceleratorski program, već smo imali bootcamp na fakultetima, desit će se još brojne inicijative koje imaju za cilj da povećaju i osnaže startupe koji se bave biotehnologijom u Srbiji, da ih nekako približe krajnjem tržištu. Tako da o konačnim rezultatima ćemo tek pričati u narednim godinama. Što se tiče razumevanja neke šire javnosti, to jeste bio jedan dug proces da mi zapravo upoznamo ljude sa ovim modelom superklastera koji je i nama bio poprilično nov, a koji i ne postoji u toliko mnogo zemalja u svijetu. Mi trenutno znamo za oko 10 zemalja u kojima se superklasteri razvijaju. Najpopularniji primjer je Kanada. Ali definitivno nam je dobar impuls od strane šire zajednice bila i reakcija na našu Splet Tech konferenciju koju smo organizovali u oktobru prošle godine zajedno sa projektom Preduzmi ideju koji realizuje inicijativa Digitalna Srbija. Na Splet Tech konferenciji imali smo preko 70 govornika koji su zaista dolazili iz akademske sfere, iz domena startupa i naravno jako veliki broj ljudi koji su zapravo iz privrede, odnosno iz korporacija. Preko 2000 ljudi je posjetilo konferenciju u MTS dvorani, znači za samo jedan dan imali smo preko 2000 posjetilaca, što nam je zaista bio jako lepa povratna informacija od zajednice da postoji razumevanje za ono što mi radimo i za ove naše teme koje smo mi prepoznali kao važne za domaću privredu. Vizija ovog superklastera jeste da dosegne jednog dana tu lidersku poziciju. Mi smo sada prepoznati i ne samo zbog tih egzita koje smo imali, priče o kojima naširoko pisalo i o kojima slušamo, već i po broju nekih igara koje imamo. Mi na sajtu Srpske gaming asocijacije imate čitavu i listu i spisak igara koje se prave u Srbiji, tako da jeste to zadivljujući neki broj. I mislim da će se mnogi iznenaditi kada vide koje su sve to igre koje se prave u Srbiji. Ono što je važno da kažemo za ovaj klaster jeste da baš negde uz podršku, snažnu podršku tih kompanija koje su već napravile te uspehe, mi imamo veliki impakt na zajednicu. Te kompanije su itekako spremne i mnogo ulažu u neke razvojne programe, laboratorije, imaju slične inicijative i programe podrške ekosistemu. I mislim da je to ono što bi trebalo da bude primer svim drugim oblastima, odnosno svima koji naprave tako velike uspešne priče, da vrate nešto i u taj sistem iz kog su potekli. Tehnološko preduzetništvo u Srbiji definitivno uzima svog maha i broj startupa raste iz godine u godinu. Pre svega 10 godina imali smo možda 30 startupa koji su poslovali u Srbiji. Danas taj broj ide i do 400, što je zaista lepa vest. Ono što je jako važno da razumemo je da startupi nisu nužno fokusirani samo na IT sektor i da to nije nešto što je rezervisano samo za programere. Zapravo jako veliki broj osnivača startupa u Srbiji dolazi iz nekih non-tech oblasti. To su ljudi koji su jednostavno prepoznali probleme na tržištu i smislili način kako bi ti problemi mogli da budu rešeni. Među našim naučnicima i na našim institutima krije se jako veliki broj pronalazaka i jako veliki broj sjajnih nekih ideja
koje jednostavno ne uspevaju da budu komercijalizovane na adekvatan način. Ipak baš kroz ovakve projekte i kroz ovakve inicijative mi dajemo priliku i tim ljudima da se povežu sa ljudima iz sektora biznisa koji mogu pomoći da lakše dođu do nekih tržišnih rešenja i da budu zapravo i oni sami preduzetnici na kraju. Programi koje naši pilot superklasteri realizuju se u jako velikoj meri bave i tim razvojem talenata, odnosno unapređenjem već nekih postojećih znanja koje naši ljudi imaju i njihovim prilagođavanjem sa tim nekim novim trendovima i tehnologijama. Samim tim mi više nemamo samo ljude koji su strogo vezani za razvoj tehnologije da ulaze u ovakve programe, već imamo i ljude iz marketinga, iz prodaje koji žele da se unaprede u tom smislu, da steknu ta neka znanja koja su važna za razvoj jednog startupa i da rade u nekom multidisciplinarnom timu. U narednih 6 meseci, do kraja juna meseca, očekuje nas da završimo sve neke aktivnosti koje su naši pilot superklasteri planirali za ovu godinu. Pored pomenutog hakatona i meketona iz oblasti bioteka i nekog akceleratora koji će doći, imamo akceleratori u okviru Agtech superklastera, zatim imamo Web3 akademiju, Web2.5 i u okviru gaminga imamo program i Shift to Games i Beach for the Win konferencija. To su samo probrane aktivnosti, ima ih zaista mnogo, zato predlažem da sve pratite na našim društvenim mrežama. A onda u junu mesecu ulazimo u sledeću fazu projekta kada ćemo mi zapravo izabrati jedan od ova 4 superklastera i za njega ćemo nastaviti da pružamo finansijsku podršku do kraja trajanja projekta. U tom periodu taj klaster treba da se osnaži za tu scale-up fazu, odnosno da usmerimo sve naše snage da se realizuje vizija izabranog superklastera, što svakako vodi izlazak na neka internacionalna tržišta, pa ćemo fokusirati naše napore u tom smeru. I ono što nas očekuje i u ovoj godini, i to 10. oktobra, jeste Splete konferencija koju organizujemo ponovo sa našim prijateljima iz DSI projekta Preduzmi ideju. Projekat Srbija inovira je izazvao veliku pažnju i veliko interesovanje brojnih organizacija. Mi sada u ovoj pilot fazi, dakle u ovoj testnoj fazi, imamo čak 98 organizacija. Ono što nas posebno raduje jeste struktura tih organizacija sa kojima radimo. Imamo preko 15 instituta i univerziteta, oko 30 startupa i ostalo su kompanije i velike, ali i neke manje kompanije, isto tako brojne organizacije podrške. Zašto je važan ta struktura da budeš renolika? Zato što samo kada skupimo ljude koji imaju različit pogled na određen problem ili izazov, mi zapravo dobijemo tu sveobuhvatnu sliku. Naš najveći uspeh do sada jeste bio što smo prepoznali koji su preduslovi za razvoj i ubrzan rast tih oblasti. Tako da, okupili smo zaista ljude koji imaju šta da kažu, imaju šta da ponude jedni drugima, a isto tako su identifikovali taj akcioni plan koji podrazumeva pre svega podršku za razvoj talenata, rešavanje nekih regulatornih pitanja, ali isto tako i pripremu strategije za izlazak na tržište. Tako da oni zajedno rešavaju jedni drugima probleme, a zapravo čine da ojača to tehnološko liderstvo Srbije u datim oblastima. Primjena svake tehnološke inovacije vodi nekom boljitku i na jedan izvestan način unapređuje našu ekonomiju. Ili na taj način što kroz tu tehnološku inovaciju vi unapređujete neki proces, snižavate neke troškove ili razvijate, odnosno unapređujete svoj proizvod, pa ste samim tim konkurentni na tržištu. Tako da svaka nova inovacija koja se desi ovdje u Srbiji bi trebalo i da se primeni nekako. I ono što je naš veliki zadatak jeste da pospješimo u stvari domaću privredu da primenjuje te inovacije. A kako mi znamo da je to sada malo i nedovoljno? Tako što možemo pogledamo strukturu ulaganja u istraživanje i razvoj.
Ako znamo da naše kompanije ulažu svega 20% ili 25% tog ukupnih sredstava koje se izdvajaju za istraživanje i razvoj, vidjet ćemo da je to malo. Tako da, ključ našeg uspeha za dalje leži u tome da se privreda više okrene ka primjeni tehnoloških inovacija i na taj način unapredi svoje poslovanje, a samim tim doprinosi ljudima koji se bave tim istraživanjem i razvojem da nekako testiraju taj svoj proizvod i da ga usavrše pre nego što ga plasiraju na strana tržišta.